Program koji slijedi nije prikladan za mlađe od 18 godina. Aha. Dobro, dobro. U redu, hvala. I? Šta kažu? Ne voze nas zgrade, samo drumski saobraćaj. Koga si ti zvao uopšte? Šlep službu, tako si mi rekao. Treba nam šlep služba za avione. Šlep služba za avione. Ma nemam pojma, lupam. Vidiš da pokušavam da nađem rješenje. Šefe, teško ko će nam pomoći noćas. Božić je, bato. Joj Bože! Joj Bože, jednom u godini vozim i ovo mi se desi. A policija? Jesi ti normalan? Jesi ti normalan? Šta je? Znaš li ti koliko ja supstancije imam u sebi? Pa rekao sam ti ja da vozim, čovječe, što mi nisi dao da ja vozim? Alo, ovo su Deda Mrazove sanke. Kad se budu zvale Patuljkove sanke, onda ću ti dati da voziš. 5 centimetara sam niži od tebe. 5 samo centimetara. Hoćemo opet tu priču, Pelinko. Majke ti. Hoćemo, šta? Dobro, nećemo, izvini. Uostalom nije do alkohola. Drmnuo sam 2-3 kakava pred put da se dozovem. Nego zbog čega je raspizdili smo se u zgradu? Zgradu koja nije trebala da bude tu. Uopšte nije bila tu prošle Božić. Aha, pa najbolje onda ajde da zabranimo svim ljudima da grade zgrade, zato što moj Deda Mraz ne gleda kuda vozi. Ma jebale te zgrade, znaš. Život su mi uništile. Tebi su uništile život. Tebi. Pa čekaj, jel ti silaziš niz ove male ventilaciona sranja ili si zadužio nekoga da silazi umjesto tebe dole, zašto ti imaš 200 kila pa ne možeš da prođeš od dole, šta je? Ne deri se. Hoćeš da nas otkriju? Ćuti. Dobro. Dobro. Zgrade su nam život uništile. Nam. Tako je, hvala. Šta ćemo da radimo sad? Koliko još paketića ima da podelimo? Još 253 Pa dobro, to i nije miliona. tako loše. Se pojebalo. Možda Irve si nađi put nazad. Prema lokatoru nisu ni 30 km daleko. U pravcu Grocke. Kako kad je Mudolf s nama? Nema ko da ih predvodi. Da. A? Mislim da imam ideju. Da ja uzjašem Udolfa, da odemo po ostale Irvasi, da se vratimo po tebi i paketiće. Ma ne lupa. Mada, možda ja imam ideju. A? Da ja uzješem Udolfa, odemo po ostale Irvase. Znao sam da će ovo da se desi. Ladno je umro jebot. Pa normalno da će da umre kad 200 kila imaš i seo si na jadnu životinju. Sam ti 5 puta rekao ja da ga jašem, što si tvrdoglav toliko? Dobro, šta je, tu je. Šta sad da radim? Jebi ga. Smislit ćemo, morat ćemo nešto drugo da smislimo. Šta ćemo s njim? Skloni ga negde pa ćemo vidjeti. Ja da ga sklonim.
Sklonio sam ga. Nemo da pijemo više, napravili smo dovoljno sranja večeras. Ajde malo za Mudolfa. Ajde valja se. Za Mudolf. Za Mudolfa. Sjećaš se kad je one godine pojeo jelku sa trga u Budimpešti? A kad se odvezao, pa kad se skucao onaj avion, Poginulo 300 ljudi, evo. 305 mrtvih je. Ju. A kad je ujeo onog baju za bulju, zato što je nosio Beli luk protiv Beli luk uroka. protiv uroka u zadnjem džepu jebo. Nisi imao pojma da Irvasi vole beli luk toliko, čovječe. Nisam ni ja. Do tad nisi znao. Nisam ni ja. Sjećaš se kad si ti ušao u zapaljen kamin. Ne podsjećaj me bolje, molim te. Mazao sam ti bulju 20 dana jogurtom da prođe. Kaos. Sjećaš se kad je bilo snega za Božić? Jebote. Sada se ne sjećam ni kako izgleda to. Ne mogu ga sjetim ni kad je pao zadnji put. A onda nekad, kad je bilo ono svjetsko prvenstvo u Kataru. Pre 50 godina. Pre 50 godina. Šta misliš? Jesu ljudi svesni da su oni krivi zato što nema snega? Nemoj sad te teške teme. Pusti to. Nismo mi tu da sudimo, mi smo tu da donosimo radost ljudima za praznik i to je to. Pusti to. Realno što jes. Ali da, nisu svesni, nabijem ih u dupe, ono neodgovorno. Zbog otapanja severnog pola smo morali da se preselimo u Murmanski jebeni. Što? Meni dobro tamo. Našao sam ribu. Majke ti? Opa. Plavuš. Opa, alo. Ali čekaj, stani. Šta? Zar brate vi potuljci niste evnusi? Znaš šta? Belegi. Zadnji put, više u životu neću pišati pored tebe. Bože, gospode, šta pričaš? Bilo je ladno samo. Šta pričaš, majmune? Izvini. Ju, bože, Izvini. oprosti, šta mi reći čak? Izvini, molim te. Malo pušta. Šta ćemo da radimo? Pelinko, koliko dugo radimo zajedno? 855 Božića, ako računaš i ovaj. E pa nemoj računati ovaj. Nemoj da računaš ovaj. Šta pričaš? Skucao sam se u ovu zgradu. 255 miliona dece će ostati bez poklona. Ubio sam Mudolfa, mog Irvasa predvodnika. Pijan sam ko čep. I usro sam se u gaće od muke. Upiši 2073. godinu kao godinu kada je Božić prestao da postoji. Šta pričaš, budalo? Pričam ti kako jeste. Ovo je posljednji put da radimo zajedno. Nemoj mi to govoriti. Ja drugi posao nemam. Ti si Deda Mraz, tebe će svi uzeti. Ja sam patuljak. Klempavog patuljka neće niko htjeti. Nemoj mi to pričati sad. Gotovo je, Pelinko. Odustam. Alo, nije gotovo ništa. Alo, pogledaj me. Ako sam nešto naučio za ovih 855 Božića provedenih s tobom, to je da se uvek treba brijati od ozdo na gore.
To što si čuo. Mislio sam da ćeš izgovoriti neku motivacionu poruku i te fore. Mama, jo. Dobro. Ali dobro, svejedno, nema odustajanja. Nema odustajanja. Znači, ja neću sjediti ovdje skrštenih ruku i čekati da izgubim posao. A nećeš ni ti sjediti tu i dozvoliti da 250 miliona dječice ostane gladno. Ustaj gore, slušaj me. Zeznuli smo milion puta stvar i svaki put smo ispravili, svaki put smo uspjeli da podelimo sve paketiće, tako će biti ovaj put. Ma neće. Oće biti. Neće. Oće. Ovaj put nam treba božićno čudo da bismo... To, super. Stvori mi božićno čudo. Pa kako da ti stvori, nisam mađioničar, ja sam Pa Deda nisam Mraz. mađioničar, ti Deda Mraz, stvori mi božićno, ne znam kako, radi nešto. Šta da radi? Radi nešto, ajde, zluči se. Stani, nešto drugo radi. Šta drugo? Stvori mi prizovi mi čudo. Kako da prizovem, Zamisli, šta da? zatvori oči. Izdahni duboko. Zamisli kako prizivaš božićno čudo, napni se i prizovi ga, ajde. I prizovi, ajde. Ajde, prizivam ga. Ajde. Ne vredi, ma kaki. Ne vredi, samo mi se zavrti u glavi bez veze. A ja ću probati, Ajde. Ajde. Čuti, pst. Ja! Jesmo uspjeli, a? Ma kaki. Ajde probamo u isto vrijeme. Znači u Ajde. isto vrijeme, može. Ajde, hoćemo Može, 3-4 ajde, sad. može. Čekaj, hoćemo na 3-4 sad. Ajmo zajedno. Ajde, 3 sad, dobro, ajde, može, na 3 sad. 3, 4, Ne, ko broji? Ajde ti ćeš broj, ajde broj ti, ajde. 3, 4, Sad. sad. Ajde. Hoćeš 3, 2, 1 sad? Ne, 3 će sad. 3, Broj. 4, Zamisli za želju, dobro. 3, Izvini. Zamisli samo šta radimo, to je to u isto vrijeme. Ajde. 3, 4, sad. Pelinko, alo, budi se, Pelinko, staj sine, uspjeli smo, znaš šta to znači, uspjeli smo dođi, Šta se dešava? uspjeli smo. Pogledaj. Spasili smo Božić. Sačuvat ću posao. Gledaj šta si mi od Vrade uradio. Znači, Božićna čuda postoje. I te kako, sine moj.